Uroš, upravo je završena svečana liturgija i ti si ovdje bio sa svojim sugrađanima. Evo i prilike da kao uzoran sportista čestitaš praznik. Da, mir Boži Hristu se rodi. Istinu se rodi. Svima puno zdravlja i sreći i ljubavi. Tako da i sreći novu godinu, naravno. Ajmo da kažemo i sada pred ovom još jedno veliko takmičenje. Za dve nedelje, ako se ne varam, krećete put Francuske. Tako je. Put Francuske, Paris Open, zapravo Premier Liga u Parizu. Biće to, ja mislim, jedan od jačih turnira do sada, pre svega zato što je sad puno bodovanje za olimpijske igre. Iskreno mislim da sam jako spreman, ako ćemo vidjeti šta će tamo se desiti, sve je moguće. Ali što do mene mislim da sam odradio, pogotovo u ovom pripremnom delu. Možda ću biti još malo težak jer se cilja evropsko prvenstvo, ali svakako mislim da sam spreman i za Pariz jako dobro.